Rekli smo da ćemo na početku emisije razgovarati o estetici. Kao što smo najavili, negde nam se čini, ili makar meni, da postoji veliki disbalans između toga koliko pažnje i vremena ulažu muškarci i žene u sopstveno doterivanje. Ipak ono što muškarcima puno znači, što posebno znači za njihovo samopouzdanje, jeste kosa. Kosa im je jako bitna i šta raditi kada ostanemo bez kose. Razgovaramo sa Vladimirom Cvetkovićem, vlasnikom klinike za presađivanje kose. Dobar dan, odnosno dobroveče. Dobroveče. Došli u Novosadsko popodne. Bolje snaša. Evo kako se vreme vratilo, tako veče pada znatno brže ili ranije. Dakle, muškarci, možda čak i žene, o tome ćemo i razgovarati, često očajavaju kada vide te prve znake gubljenja kose, što često može da se desi i jako rano. Međutim, vaša klinika se bavi presađivanjem kose. Ima li posla? Pa ima posla svakako, uvek. To je bar zastupljeno. Kod muškaraca to je u suštini jedna od najčešćih intervencija. Ali kažemo, pošto spada pod mikrohirurgiju, žene se bave i drugim stvarima, ali tako, od uvećanja, ne znam, grudi, zadnjice, kažemo, raznih lica svega, liftinga, kapaka i tako dalje, sad ajde ovih PRP, tretmana, plazme i tako dalje. A kod muškaraca najčešći proces je, zbog čega se oni javljaju, je zapravo transplantacija kose, da. I kako oni, šta oni kao, pretpostavljam da razgovarate sa njima pre nego što se pristupi tom zahvatu, šta oni kažu, koji je njihov motiv? Postoji onako dva tipa muškarac, jedni koji onako to dosta dožive onako... Tragično? Da, ima koji dožive tragično, ima oni koji su u smislu, pa ajde ako je to toliko bezbolno i ako to nije neki, šta ja znam, nije to sad tabu, već su negde čuli, videli i ako to može da se reši, nemaju neki kompleks, nego kao, ajde da uradimo tu proceduru, ako je već tako da kaže minimalno invazivna. A oni drugi su opet to tragično, to im je baš onako bolna tačka. A čekaj, tako na samopoznanje i muškost, verovatno. Tako je i onda on, vidite, to su dva profila ljudi koji dolaze i uglavnom oni koji manje očekuju, njima se bolje prije. Tako da uvijek treba da imate neko pozitivno razmišljenje. Ima li razlike u tome kako će izgledati taj krajnji efekat? Krajnji efekat je, pošto se radi sa vašim folikulima, znači radi se o autotransplantaciji, nema mogućnosti odbacivanja. Međutim, postoperativni tok koji treba da pratite je jako bitan. Odnosi se na pranje kose, na korišćenje natriohlorida, odnosno fiziološkog rastvora kao soli i vode zbog održavanja vlažnosti kože. I masa ljudi, da kažem, se pridržava, ali opet deo ljudi se ne pridržava toga, iziđu odmah u grad, desi se, javi nam se sutra, ja prosim je neko pivo na glavu, kako možete izaći, to su vidne rane. Naravno, može se desiti infekcija i sve, znači vi morate opet da mirujete 2-3 dana. Nakon 3 dana taj folikul postaje stabilan, vi krećete da perete kosu, ali opet, kažem, ne idete u bazen da se kupate gde je hlor, gde je neka hemija i tako dalje, nego to sve kreće sa neutralnim, recimo, baby šamponom i tako dalje. Znači, postepeno se pojačava intenzitet. Prvo perete kosu sa dlanovima, onda sa jagodicama prstiju i na kraju možda tek malo ubacujete, nikako nokte odmah. A sad zamislite kad izađete i nekom vam prospe, ne znam, nešto. Na glavu, što se često dešava. Što se dešava, dešavalo nam se, da. Ko su klijenti? Da li su to mlađi muškarci ili stariji ili koja je ta ciljna grupa? Ajde, kažemo, od nekih, recimo, 25 možda je tu počinje. Već? Da, tu kreće, znači ono kada je neka ta adolescencija, kada kreće pubertet i kada hormon krene da radi svoje, onda već počinje da se proređuje, ali se tad ne javljaju. Uglavnom se prvo predele za neke šampone, losione, neke kapi i tako dalje. Međutim, to pomaže, ali delimično. To je nekako, što mi zovemo u medicini, produžavanje agonije. Znači, to je svakako proces koji malo usporava, ali ne sprečava ništa. Evo, ja pretpostavljam da ćemo sada moći i da vidimo kako izgleda zapravo taj proces. Evo, ovo je, da vidimo šta je. Ovo je konkretno transplantacija folikula sa brade. Znači, oni koji nemaju dovoljno dobar donatorski deo sa zadnjeg dela ili koji su već podvrgnuti transplantaciji kose i donatorski deo im je iskorišten, mi možemo da iskoristimo i dlake sa brade, odnosno sa tela. Ovo konkretno sad što smo videli je sa brade, a ovo evo, na primjer, kada se ne šiša, nego se samo podbrije onako jedna štramfla i digne se kosa, gde se taj deo kada se pusti posle od gore i ne vidi da ste praktično vadili folikula. Znači, to se vadi tim instrumentom, to je određen promer panča, on je bukvalno veličine koliko je jedan folikul.
i onda se on može implantovati i u bradu. Znači, postoji pacijenti koji žele da imaju gušću bradu, da, i evo mi znači sa tim implantorima prođemo i napravimo, znači taj deo popunimo koji mu praktično nije popunjen. Znači, može da se radi i ekstrakcija dlaka sa brade, a može da se radi i implantacija u bradu. Znači, to je dlaka koja je onako, da kažemo, delimično slična. Ove dlake koje su kod vrata, one su već strukturno razliku, imaju malo više masnoće u korenu i onda, da kažem, ovo su dlake koje su pogodnije. Da li je to trajno rešenje, dakle, taj zahvat ili... Evo, ovaj, na primjer, konkretno što vidim, ovo je transplantacija dlaka sa tela, sa grudi. Znači, mora da se podbrije, da se to malo bolje vidi regija, da mi ne bi napravili linearni ožiljak, nego da to ide onako zigzag formaciju i da se praktično ne primeti da je folikul vađen. Rekli ste da je to neinvazivna metoda i da nije bolna. Da li je ovo sad trenutno što mi vidimo boli ili ne boli? Nije, znači dobija se lokalni anestetik, to je da li lidokain ili singokain, znači potpuno isti anestetik koji se koristi kod zubara i on deluje površinski, tako da ta regija potpuno utrne i vi ne osjetite apsolutno ništa. Naravno, napravi se pauza za obrok, napravi se pauza za ako ćete u toalet ili tako dalje. Koliko traje proces? Pa proces traje počas oko 8-9 ujutru i završi se do nekih 12-1, 2-3 popodne, znači zavisi da li je neka manja, srednja, veća intervencija. Da li, kao što sam pitala, dakle, da li je efekat trajni i da li je to za uvek, ako se mi već rešimo na tako nešto, za uvek, je li to garantujete? Tako je, da, postoji izvesna garancija na te folikule koje se prebace, pošto se ne radi sa stranim telima, znači radi se kao autotransplantacija, vaš folikul, znači vaša krvna grupa, vaš kod, u tom i koji je zagarantovan da organizam ništa neće odbaciti kao strano telo, nego se to sve prima. Kad bi radili od nekog drugog, onda bi to već nakon četvrte nedelje bilo sve odbačeno, kao poput recimo kože kada su opekotine i kada uzmete od bližnjih srodnika recimo kožu, pa se te elementi samo da se ne bi izlučili, da se spasi život koriste, ali to onda organizam odbaci. Tako bi isto bilo da, kao stranu telo, jasno. Tako bi isto bilo i sa kosom. Znači, potpuno je trajno, nema odbacivanja i procent je veoma velika uspešnost. I kada krene zapravo da raste naša nova kosa? Pa nakon 3 dana, kao što sam rekao, folikul postaje stabilan i krećete da perete kosu, onda posle četvrte nedelje, ukoliko zavisi od organizma i zavisi od elemenata koji se koriste u samoj proceduri, može doći do toga da dlaka doživi šok, dlaka kao materijal da se zalomi i da opadne, a da folikul ostane unutra. I onda treba jedan kružni ciklus od nekih 3 meseca, recimo, da krene da izbije, recimo, jedno 30% od toga što je opalo, pa onda nakon 6 meseci 60%, nakon 9 meseci 90% i mi kažemo da je neki konačan rezultat nakon godinu dana. Ali, kažem, mi sad primenjamo neke bioelemente, jedina smo ordinacija u celom regionu koja primenjuje i ATPV i neki HexPunch poseban instrument i tako dalje, znači mnogo smo uznapredovali i sada je procenat kada dlaka doživi šok minimalan, znači čak odmah kreće da raste kosa, nema tog efekta imate pa nemate pa imate, nego prosto je to sada dovedeno do nekog onako da se ne primeti ta razlika. Ukoliko se naravno svi postoperativni tokovi ispuštaju, ili tako? Tako je, to je jako važno, znači da se miruje, da često ljudi i krenu na treninge i tako dalje, pospeše cirkulaciju i onda potisnu novo implantovane folikule sa svojom krvlju. Tako da mora da se ipak malo da se pridržava neko, nije to sad... Pretpostavljam da im vi kažete sve to. Da, to se dobio se postoperativni tok na papiru, sve je napismeno kako se prati, šta, odnosno pranje kose i tako dalje, vežbe, kupanje, sve. Da li dolaze i žene? Svakako, da, imamo i žene. Kod žena je toliko razlika, se kod žena kosa proređuje difuzno. Znači, kosa se ne proređuje samo kao u zaliscima ili u kruni kao kod muškaraca, nego češće se proređuje i sa strane i nazad i onda je kod njih malo stvar delikatna, odnosno kompleksnija, jer zadnji deo, odnosno deo dakle mi, koji zovemo donatorski deo, dakle se vade folikuli, je vrlo teško da se koristi, jer onda u tom delu hoće da ostane ožiljak, odnosno rupe, ali je i tu već proređeno. Tako da je kod žena to malo... Znači može da se uzme samo isto sa kose glave, ili tako? Tako je, tako je. Mi kažemo, kod muškaraca praktikujemo, oni su, da kažemo, malo kosmati, ali tako, i na grudima, i na bradi, i tako dalje, a kod žene to već malo, da kažem, delikatno. E sad, postoji naravno i neki ograničavajući faktor, to je sve zvuči sjajno, ali puno košta, je li tako?
Pa, to je... Nije baš pristupačno svima. Da kažem, vrlo je relativno. Naprimjer, 2000 i, hajde da kažemo, neke 7-8 godine, to su bile procedure koje, odnosno, inovacija koja je tek došla, nije niko radio u Srbiji. Mi smo doneli taj prvi koji smo doneli taj metod u Srbiji, pojedinačno prebacivanje folikula i tada su cene bile izuzetno skupe, možda i oko 8-9 hiljada eura, znači po proceduri, a sada se to svelo negde između 1.500 do 3.000, znači ukoliko se radi sa tim bioelementima, sa skupljim instrumentima, materijalom, procenat uspešnosti je veći i tako dalje, onda je ta neka gornja granica, iako je obim intervencije veći naravno, a ukoliko se radi nešto manje ili manji obim intervencije, onda je cena svakako manja. Tako da je tu neki opseg, recimo, reda veličine od 1000 do 3-4 maksimalno, to je sad već... Da, već u rangu sa drugim estetskim operacijama. Tako je, a vi imate, na primjer, konkretno često porede, jel, pa to je puno, i čak i žene nekako imaju komentari, mi kažemo da, vidite na operaciju u grudi koja košta 3000, 2-3 hiljade evra, jel tako? A oni vam urede za sat vremena to, i sekuje, ubace implanti i uši. Tako, znači to je sat vremena posla. A ovde mikrohirurg radi, ili plastični hirurg uglavnom, pošto po zakonski tako mora, on radi 5 sati i naplati isto. Da, naravno, ko će to kupiti njihovu sreću, što svakako se dešava sa muškarcima pogotovo. Napravo se samo pandem da je 5 puta više vremena se potroši na ovo, a cena je ista kao, na primjer, kada bi se radile grudi, a njima opet i to skupo. Tako da je to vrlo relativno, da li je to zapravo skupo. To u suštini je jeftino u odnosu na ono koliko jedan hirurg potroši vremena u odnosu na ostale procedure. Da li dobijemo svoje lične materijale, a ovde se ipak ubacuje plastika, ali tako silikoni? Tako je, da, pa dobro, ovde isto radi se o autotransplantaciji, tako da je tu manje mogućnost infekcije i odbacivanja. Vi kod silikone imate razne novine koje pišu o infekcijama, o odbacivanju i tako dalje, imali ste situacije, a ovde, na primjer, nisam pročitao nigde da se nekom inficiralo da je bilo tako. Dobro, da li je to za ljude skupo? Da li oni dođu pa recimo se konsultuju sa vama pa onda odustanu ili ipak? Da, upravo tako. Oni dođu, konsultuju se i ukoliko je njima to stvarno veliki problem i ukoliko oni znaju kod koga su došli i ukoliko oni malo istraže to na internetu, oni će 90% da bukiraju tu proceduru. Jer uglavnom kada neko dođe na konsultaciju, on je već delimično odlučio da to uradi. Čim je on odlučio da sedne ispred nekog, on je sam sebi već to priznao da ima problem, onda to obraća se lekaru i ukoliko je lekar prava osoba ili konsultant za to, on će ga već ohrabriti, uputiti i tako dalje, pokazati mu možda i neke primere gde će mu malo povratiti samopouzdanje. E sad, opet imamo, kažem to, cena, odnos, kvalitet, imamo inostranstvo, ne znam, popularna jako Turska, jako Mađarska i tako dalje, gde rade osobe koje nisu hirurzi, znači često su tu i medicinske sestre i imate osobe od 25 godina koje rade i prosto na reklami vi vidite, ne znam, paket 1300, 1400, 1500 evra recimo. Dobro, treba i otići u inostranstvo i vratiti se. Da, oni garantuju kao imate smešte, imate sve paket i tako dalje, međutim vi kad dođete vama ne radi, ne znam, doktor taj Hakan čije to klinika, nego radi njegov asistent ili sestra medicinska koja nema apsolutno nikakvu kvalifikaciju lekara. I zakonski ne bi smela to da radi. Ali to se dešava, to se radi i kod nas. Naravno. Kako ste došli do ideje? Šta je bio pokretač biznisa? Pokretač biznisa, ja se sećam kada sam prvi put nešto kao krenuo da googlam, da je Google bio pretraživač uvijek idealan za sve. Tako je, da je bio prostik koje sve. Danas se ljudi leče preko Google-a, da mogu i radili bi kosu preko Google-a, ali šalim se. Šalim na stranu, krenuo sam tako što sam tražio ja isto koja je najbolja ordinacija. Znači, vi ste isto imali problem. Tako, ja sam imao problem taj, ja sam se bavio manekenstvom i na mene to direktno se odražavalo finansijski, znači trpio je posao. I onda sam ja malo izgooglao da vidim ko je tu najbolji, vidio sam da su te metode malo razlikuju, raspitao se. I da u Srbiji nema, ali tako, tog razvijenog tržišta? Tako je, kada sam stupio u kontakt sa njima, oni su, aha, odakle si Srbija, stvarno, naše države zaista malo, gde god da sam išao, ono, vi ste ili prvi Srbiji, ili drugi, ili nikad čuli za Srbiju, nego je neka Siberija. Tako da oni su jako tu zbunjeni. Tako da ovo je bilo stvarno tržište tada, 2007. neotkriveno ili 2006. kad sam ja već počeo se raspitujem i onda su oni predloženi da li bi tu moglo nešto, onda sam ja uzeo franšizu i tako smo krenuli da sarađujemo, odnosno napravili, ispitali smo tržište malo i videli smo da ima prostora i tako smo krenuli zapravo u taj biznis. I za kraj možemo samo da kažemo gde se nalazi klinika, ona se nalazi u Beogradu, je li tako? Nalazi se u Beogradu, na Vračaru, ulica Molarova 3, jedan lep ekskluzivan prostor, to je inače Eterna klinika, u toj klinici se radi kod doktorke Tanje Radenko te procedure i
znači budite slobodni pa možete, što ja kažem, da izguglate, da dođete na konsultacije ili da prosledite, često se dešava, ljudi prosleđuju slike putem e-maila. To je dosta zgodno, jel, ako je neko iz drugog grada, dok on, što vi kažete, ima tu i troškove goriva, benzina i tako dalje i vremena, možda je zgodno da prosledite slike putem e-maila, mi na osnovu slika napravimo procenu i pošljemo vam ponudu. I onda praktično se dogovorimo samo za taj dan kad dođete na intervenciju i vratite se isti dan kući. Tako je, brzo i efikasno. Pa, tako je. Hvala vam puno što ste bili gost Novosadskog popodneva. Hvala vama.